Gospodine Tošiću, da je neko ponudio 2-2 pre utakmice, naravno da ne bi bili zadovoljni. S obzirom da su gosti vodili sa 2-1 i da su Piroćanci, ako su imali prekršaje koje su mogli da iskoriste, nisu iskoristili, na kraju ipak 2-2. Ne znam ko je zadovoljan, ni jedni ni drugi. Pa šta da vam kažem, na kraju moram da kažem da ipak rezultat je realan. Mi nismo ušli sa energijom kako smo trebali da uđemo, nismo imali, ekipa Novog Sada nas je primirala tokom cele utakmice i mi smo uhvatili njihov ritam. Ne znam šta se desilo, ali ja očekivao sam da jednu utakmicu i tako odigramo. Ništa nije, ne reše nisko šta je, tu je jedan bod, nismo izgubili, to je najvažnije, da ne izgubimo na svom terenu. Videli ste, ekipa Tanga je skup jednih nekoliko pojedinaca koji mogu da i reše utakmicu, što se i pokazalo. Mi ne znam iz kog razloga nismo bili spremni, sad da kažem, kako je utakmica tekla, nismo mogli da uhvatimo ritam, nismo imali ovu brzu igru pri kraju kad smo primili drugi gol 2-1, oni nisu imali šansu, mi smo se digli, imali smo posle izjednačili 2-2 i vidjeli ste, imali smo dve izgledne prilike za 3-2. Međutim, šta je tu je, ja bih još jednom čestitao mojim igračima, jer mora i takva utakmica da se odigra i idemo dalje, šta je, radit ćemo i trenirat ćemo da bude još bolje. Nije li teret ovih utakmica, ovih uspeha koji su bili u prve ove tri utakmice na neki način uticao da su oni ušli sa onim lakoćem, mada nisu takvi kao momci? Ne, nisu ušli lakoćemo, nego to smo cele nedelje pričali i radili na tome. Očekivao sam, ipak smo mi mlada ekipa, ipak veliki teret je na njihovim leđima, očekuju se dobri rezultati. Ja prvi put sam morao da intervenišem ovde kod publike, traže od njih nešto što, pa hvala Bogu, moramo da istrpimo i kad ne ide. Očekujem još bolje igre, očekujem sledeću utakmicu koju igramo u Pirotu još veći broj navijača i da bodre ove momke, jer oni sigurno će doneti i još veći broj pobjeda nego što se do sada. Dobro, vi ste bodovima u Lazarevcu ipak sebi dali prostora za neku eventualnost kakva je večeras bila. Možda se desi nešto gore, jaki su timovi. Ipak je ovo dobro na kraju ispalo. Pa ja očekam da mi još negde nekog iznenadimo na strani. Mi igramo dobro, evo, samo da kažem, koliko god mi smo tak, kao narod, nezadovoljni svakim uspehom i ljubomorni, ja to moram da kažem. Razgovarao sam sa da kažem dva, tri prijatelja, drugara, nijedan nije pitao kad smo igrali protiv Kopernikusa, rekli su pa toliko li je Kopernikusa, pobedili smo 3-0. Kad smo otišli Kolubaru, pobedili Kolubaru, kao pa oni su bili oslavljeni ili ne igraju. Znači, naše pobede se ne gledaju kao pobede, nego kao da mi igramo dobro, nego kao da su oni mnogo loši. Što me mnogo pogodilo, sam rezultat Kolubare protiv Smedereva, 8-2 u Smederevu, dovoljno govori o kakvoj se ekipi radi i kolika naša pobeda u Lazarevcu. Idemo dalje, imamo Vranje, to je nova prilika da se osvoje bode. Hvala lepo i čestitke. Hvala.